Usamljeni čovek prebrzo pruži ruku svakome koga sretne. I to je upravo ono što se dešava Denđiju. To je njegov najveći problem. Na površini deluje kao da ga zanimaju samo zgodne žene, ali zapravo ono što on traži je prisnost, povezanost sa drugim bićem. Fizička i emocionalna bliskost se prepliću. Hormon oksitocin se luči kada smo pored ljudi sa kojima nam je prijatno. Iako deluje tako, Denđi nije površan lik. Nije neko ko želi samo seks. On još ne prepoznaje šta mu zapravo nedostaje. Osjeća prazninu i psihički nedostatak bliskosti tumači kao fizičku potrebu, ne shvatajući koliko taj nedostatak utiče na njegovo ponašanje. I zato on prebrzo pruža ruku svakome koga sretne. Devojka u telefonskoj kabini mu je rekla da radi iza ugla i da može da dođe na kafu, jer joj je poklonio cvet. I on je to uradio istog dana. Ona ga dodiruje i njemu ta pažnja prija jer je to suprotno od onoga što je dobijao čitavog života. On postaje potpuno opčinjen njome i uopšte ne vidi crvene zastave kod nje. To se dešava kada je čovek usamljen, pa prebrzo pruža ruku prijateljstva. Problem je što takvi ljudi najlakše mogu biti iskorišćeni, a neko ko nikada nije bio voljen ne ume da prepozna kada će biti iskorišćen.